pesma se zove Spas za nas. Ništav nam poput beznačajnih lica strazničili špica. Ništav nam poput farova i raznih kvarova, velikih i malih, betona, žetona, asfalta, rasveta. Šta da nam puteve osvetljava kada smo kovoćka posle sazrevanja truli, kvar nam je iznutra kao crna rupa, opet čekaće nas sutra još veća muka. Naša slutnja je kao bara mutna i oko nas sluta da upademo čeka. Krug je sve uži, daj Bože da nas više ne suzi. Da se nebo otvori, zemlja rasveta na dva lepa dela, probute i nas i naše duše pune slutnje, srca bez nade i snova i šta ćemo uopšte dalje. Zauvek nam ostaju rane, a mi smo duše prazne. Ništavno u svojoj boli i što nas uopšte neko rodi. Pitani za to nismo, sad šta nam je činiti do sudnjeg časa smrti, koriti, boriti, roditi, mrzeti, voleti. Mi smo ništavni, niko i ništa nismo, kao kako pismo, bez redova nade, reči su nam isprazne. Sto puta bespotrebno ponavljane, potrošene i do kraja nerešene, poput pitanja stalnih i beskrajnih. Empatije imamo, neslavno, lepo, snivamo, ali realnost je druga, pogodi nas kao kakva kuga. Ko grom iz vedra neba, snene duše mi smo i dugačko nam je ovo pismo. Kujemo sudbu svoju kao verni kovači metala, mareći za rezultat svojih ruka, naših muka, koje se sve više bliže, sve su više i više, osjećam ih na koži svojoj, meni duši srodnoj. Taj teret nosim, predat mi je bez pitanja i sumnju izdržljivost moju, kao da mogu da promenim sudbu svoju. Možda se izvlačim, previše razvlačim, poput žvaka koje vire iz raznih usta, duša im je pusta i gusta, izvlačeći baloni iz njih i pucajući kao srca. Razlika je što žvaka može da se slomi i ponovo spoji, a srcu je teško, polomljenom, ugrudbanom, izudaranom, isečanom, presečanom na komade. Šta će ono jadno, gde će ta duša jadna? Tijelo koje vuče za sobom kao teret i sopstvene kože da iskoči ne može poput zmije koja se izmigolje iz košuljice svoje. Ostaje nam ili živeti pokušavajući promeniti se iz korena ili umreti. Dići ruku na sebe i sve svršiti pre nego što bude kasno. Zora dođe, noć u svoje tajne ode pođe. A nas ostavi sa mukama svojim da se patimo od oveka bez izvora snaga svojih pobeda dobijeni. Nema između, najgore je na razmeđu, na granici života i smrti. Ali nije to ni granica, više ona parnica u kojoj odustanemo od borbe. Umre nam duša, mrtvi smo iznutra, neki deo fali. Ali mi samo postojimo i još hodamo ovim gradom, ulicama, ali obavezno na svakoj klupi sedemo po mogućstvu onoj najudaljenijoj od ljudi u mraku sa jednom svetiljkom. Samo postojimo, nikako ne živimo. Pa šta nam je činiti sad u ovaj čas? Šta ćemo kazati na sav glas kao kakav spas za nas?